Dame i gospodo, imam čast da vam saopštim da je najuspešnija sportistkinja Srbije u 2008. godini u izboru Olimpijskog komiteta Srbije teniserka Jelena Jankovic. Jelena nije sa nama. U ime najbolje tenisarke sveta i najuspešnije sportistkinje Srbije, trofej Olimpijskog komiteta Srbije, primit će njen brat Marko Janković, a uručit će ga gospodin Ivan Ćurković.